Dobra atmosfera, da, dobra atmosfera u studiju. I ovdje je kod nas. Evo da, vi se ovdje zabavljamo. Da. Ono što je dobro je, jeste da dobrog raspoloženja ne manjka danas našoj zgradi, ovdje u našem studiju. Ani po gradu vidjeli smo. Ne. Gde god se krene, svugde su žurke, svugde je atmosfera odlična. A ja mislim da Goran jedva čeka da odemo do Radeta i Milane, ali znate zbog čega? Zbog njegove kravate. Da vidi da li još ima. Ja bi se pokajao što nije stavio, ja znam da ti je krivo, ali možemo da odemo do garderobe ako razmisliš. Ajde. Razmislit ćemo o tom. Samo da vidimo Rade tako, možemo da uspostavimo vezu sa njim. Rade, samo da te vidimo. Tu je. Rade, molim te, kad završiš danas emisiju, molim te, ostavi mi kravatu. Baš mi se dopada. Jako velika buka. Čuo sam samo na trenutak da me nešto pitate. Milana i ja smo došli na žurku pod otvorenim nebom. Krajnje neobično, decembar je, a proleće je i svi su tako i obučeni. Ako imate prilike da vidite, devojke su potpuno obučene kao da je neki april ili maj mesec. Rade, složit ćeš se tamo. Neverovatna situacija, mislim da je bilo slično prošle godine, ali ne ovoliko visoka temperatura. Ajde da vidim šta se ovde dešava, zašto su ljudi na polju, a zašto je žurka. Žurka i na polju i unutra, ali mi krećemo da vam pokažemo kako je prvo na polju. Ajde vidimo stolove, pa šta? Kad ste se odlučivali za 31. decembar, zašto baš ovde, zašto magacin, sedite u bašti i uživate? Jer je živa muzika i odlično nam je. Jel praktikujete da svakog 31. decembra idete po dnevnim žurkama ili planirate drugačije iz godine u godinu? Apsolutno da. A šta planirate za uveče? U Paradiso. Klub. Sve ste organizovali. Bra. Muzika po ukusu ili biste nešto menjali? Odlična je muzika. Muzika je super. Neću ništa da diram, uživajte. Kad dođem i pitam vas zašto 31. decembar baš u magacinu, šta odgovorite? Lepo vreme, u bašti, skladno vremenu da uživamo. Jeste iz Novog Sada? Iz Novog Sada. Znači u Novom Sadu ima pregršt mesta koje mogu da se biraju i odaberete baš ovaj magacin. Tačno, blizu nam je mesta gde živimo, možemo pešaka da dođemo, da izbegnemo gradsku gužvu i eto. Ajde, setite se kako je bilo nekada. Nije bilo toliko dnevnih žurki, sada mislim da je to postao standard. Pa i ja mislim isto u poslednji par godina, da je to sad već tradicija, da se slavi dnevna žurka, a uveče kućna varijanta. Uveče, jeste isplanirali sve? Jesmo isplanirali. Knjigu u šake, malo filmova, malo knjige i spavanje. Šalite se sa mnom? Ja ne. Gde uveče? Kući, sa ženom. Je li bilo dvoumljenja, je bio izbor ili je to bila prva odluka? Prva odluka. Ostavljam da uživate. Tražim Milanu. Milana ima specijalnu gošću za danas. Milana, tražimo ljude koji poput nas rade 31. decembra. Vidi, odlično, svi rade, ali meni je 31. decembra najvažnija muzika. Ajmo nas dvoje lagano ka bendu. Pratim te. Idemo. Kao što možete da vidite, atmosfera je ovde onako domaćinska. Sede ljudi, opušteno degustiraju svoja pića. Boga mi neki, i to momci, verovali ili ne, stoje. Jedan pozdrav, mahnite. Dakle, ima svega. I sede, i stoje kako kome odgovara. A, kao što sam rekla, meni je najvažniji bend. Evo ga. I to je jedan bend koji je na polju. A evo meni glavnog i odgovornog. Sad će oni da prekinu, da malo razgovaraju sa nama. Ajmo brzo! Kako je pevati za temnu žurku? Fenomenalno, sjajno je što smo imali priliku da pevamo na polju. Jako je toplo, mi smo svi u sakojima i ovo je kao 1. maj, a ne 31. decembar. Kakav ste pripremili repertoar? Repertoar je manje više isti zato što je poenta da se ljudi provedu i da bude veselo i za sad uspevamo u tome. Odlično, i da nastavimo sa Cecom i Brukom. Tako je, hvala vam. Sreća Nova godina. Također, sve najbolje. Evo ga, nastavljamo.
idemo mi. Hvala lepo bendu Rade. Magacin je poznat po tome što ima i napolju dobru žurku i unutra. Idemo mi da vam pokažemo kako je to unutra. Podjednako dobro. Jako je specifično da... Polako. Jako je specifično da ljudi su podeljeni. U nekom trenutku vidim mnogo ljudi koji je napolju, koji slave napolju, a onda potpuno drugačija atmosfera unutra. Evo ovde možete da čujete taj međuprostor između jedne žurke i druge. Pripremite se ponovo na ludu žurku. Ajmo unutra. A opet drugačiji ambijent. I sada ćemo vam pokazati samo kako to u magazinu izgleda. Kao što možete da vidite, krcato je. I kogod bude želeo da krene ovde na žurku, moraće da se potrude da dobije mesto više. A oni su se još kako potrudili i da dekorišu ovaj prostor. I evo da ja ne bih više našeg Sašu učila, evo dekoracija ovde. I Saša će vam pokazati kakva je ovde žurka i da je ovde zaista puno. Svi su jako, jako lepo raspoloženi, evo i pozdravljaju vas. Tako da, toliko iz magacina. Verujem da smo vam preneli jednu od boljih žurki u Novom Sadu, a tim tragom mi polako krećemo i ka našoj drugoj lokaciji. Studio. Eto, imali smo priliku da vidimo kako to izgleda napolju, kako izgleda unutra. Ja stvarno ne pamtim da je jedne godine bilo tako lepo vreme da smo mogli da slavimo novu godinu. Da, kao neki Mediteran. Jeste, da. Tako mi liči, da, divno. Ja moram, ono što je moj utisak, pored dobre atmosfere na ovoj lokaciji gde smo bili i radite kravate, jeste pohvala za naše snimatelje i linkađe koji brzinom svetlosti prate i Radeta i Milano, tako da svaka čast, odlična kondicija, u dobroj se kondiciji. Pripremali su se. Да.